Poštovani gledaoci, pratite vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Premijer Aleksandar Vučić rekao je na sednici vlade po povratku iz Sarajeva da je razočaran onim što se dogodilo sa Tanjugom i oštro kritikovao ministra kulture i informisanja Ivana Tasovca zbog odluke o gašenju agencije Saznaje Tanjug. Hoću zbog stenograma i istorije da kažem koliko sam razočaran onim što se desilo oko Tanjuga, rekao je premijer obraćajući se direktno ministru Tasovcu. Premijer Vučić je članovima vlade poručio: oni koji neće da budu u vladi, oni koji su samostalni strelci, oni koji neće da budu deo tima i da idu negde sa vladom zato što nisu u prvom planu, a rezultati su im nevidljivi, a to se sad ne odnosi na tebe, Tasovac, njih molim da se tako ne ponašaju. Jasno vam je da vas neću moliti ni za šta. Vlada Republike Srbije usvojila je na današnjoj sednici više zakonskih predloga i zaključak kojim je Ministarstvo zdravlja zaduženo da, u saradnji sa Ministarstvom financija, pripremi odgovarajući akt kojim se obezbeđuju sredstva za hitno sprovođenje postupka javne nabavke investiciono-tekućeg održavanja zdravstvenih ustanova. Kako je saopštila Vladina Kancelarija za saradnju s medijima, ulaganjem u održavanje objekata zdravstvenih ustanova biće poboljšani uslovi za rad, obezbeđen adekvatan prostor za boravak i lečenje pacijenata i unapređen kvalitet zdravstvenih usluga. Usvojen je i predlog zakona o oglašavanju koji uređuje ovu oblast u skladu sa novim trendovima na tržištu oglašavanja. Ministar spoljnih poslova Ivica Dačić apelovao je na članove Generalne konferencije UNESCO da odlože debatu o prijemu Kosova u tu organizaciju kako bi se dala šansa dijalogu, jer je to jedini način da se o tome postigne obostrano prihvatljivo rešenje. Ivica Dačić je na Generalnoj konferenciji rekao da bi se time izbegle dalje podele, politizacija i konfrontacija unutar UNESCO. Suprotne poruke stigle su iz Prištine. Kosovski ministar Hašim Tači pozvao je Srbiju da glasa za prijem Kosova u UNESCO. Sledi vesti sporta. Srpska košarkašica Nataša Kovačević objavila je povratak na parket 26 meseci pošto je u saobraćajnoj nesreći u Mađarskoj izgubila nogu. Kovačevićeva je objavila da će nastupati za ženski košarkaški klub Crvena zvezda, a taj klub je objavio da ona već 2 meseca trenira sa ekipom Zvezde, kao i da je pokrenut postupak registracije za nastupe u Prvoj ligi Srbije. O povratku Nataše Kovačević, aktivnom bavljenju košarkom, već su konsultovani i predstavnici Košarkaškog saveza Srbije i FIBA. U ovom, po mnogo čemu jedinstvenom slučaju, zbog korišćenja proteze ne postoje nikakve prepreke da se ponovo vrati na parket, navodi se u saopštenju ženskog košarkaškog kluba Crvena zvezda. Postala je inspiracija mnogima i kroz rad svoje fondacije koju je osnovala uz pomoć svog kluba, ali i kroz svoj pogled na život u kome nije bilo mesta za predaju i pesimizam, navodi se u saopštenju. Za sam kraj pogledajmo kakvo nas vreme očekuje. Vreme će sutra u toku jutra biti maglovito i veoma hladno sa mogućim mrazem. Tokom dana bit će pretežno sunčano i umereno toplo. Duvaće slab vetar promenljivog pravca. Minimalna temperatura 3, a najviša dnevna 15 stepeni Celzijusa. Pratili ste vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji. Ostanite uz nas.